borbi za posao, u stalnom trčanju, radu, zaboravimo na ono najvažnije – zdravlje. I kada nas ono napusti, potražimo pomoć onih koji su za svoj životni poziv izabrali da pomažu, da leče, da otrgnu iz zagrljaja smrti i vrate životu iste one koji su zaboravili na sebe. Jedan od njih je dr. Dragan Milić, kardiovaskularni hirurg i direktor klinike za kardiovaskularnu i transplantacijonu hirurgiju u Nišu. Najveći među najvećima u svetu, a naš. Stotinama ljudi promenio je sudbine svojim znanjem, umećem i humanošću. Mnogi mu duguju živote. Jedan je od najnagrađivanijih srpskih vaskularnih hirurga u svetu. 2009. godine na Svetskom kongresu u Monte Carlu dobio je nagradu za najbolju prezentaciju. 2010. godine nagradu Američkog udruženja za vaskularnu hirurgiju u International Score, koje se dodeljuje vaskularnom hirurgu do 45. godine života za sve ono što je postigao u nauci. 2011. godine dobitnik je nagrade za najbolje uređeni projekat u oblasti flebologije, medicinske grane koje se bavi lečenjem vena, a koju mu je dodelila Internacionalna unija flebologa. 2012. godine izabran je za Film American College Surgeons kao jedini kardiovaskularni hirurg sa Balkana. Mnoge nagrade i priznanja stoje ispred imena ovog čoveka. Jedini je doktor u našoj zemlji sa 3 specijalizacije. Gledalci, upravo imali priliku da čuju vašu bogatu biografiju, pa ja moram da vas pitam odmah na samom početku, da li se uspeh u medicini oprašta? Ja mislim da svakako, kada neko postigne veliki uspeh, ima određene probleme. Za Srbiju je to dosta karakteristično, ali sa druge strane mislim da to ne sme i ne može da bude izgovor za sve ono što trebate i morate da uradite u svom životu. Iako imate neku zvezdu u vodilju, veliki krug i u njemu zvezda, onda ćete postići sve rezultate bez obzira na prepreke koje budete imali. A kako je to u svetu? Obzirom da ste dugo živjeli u inostranstvu, odnosno radili, stekli ste i velika priznanja u inostranstvu, pa kako je to tamo? Znate šta, svuda postoji konkurencija, svuda postoji nešto što se zove malicioznost, pa i u inostranstvu. Međutim, u visoko razvijenim zapadnim zemljama postoji nešto što se zove sistem, i to uređeni sistem. Tako da tamo ne postoji ta vrsta, ajde da kažem, i loše namere i loše želje pojedinaca u smislu sprečavanja drugih pojedinaca, kolega, da napreduju, zato što se tamo vrednuje rad i kvalitet rada. Šta to znači? Recimo, u svetu nauke tačno se zna koji su principi kako se vrednuju naučno-istraživački radovi koji su publikovani. Koliko imate citata, koliko je taj časopis težak, postoji jedan faktor koji se naziva impact faktor, koji određuje značaj časopisa. Što je taj impact faktor veći, to je časopis i bitniji. I recimo imate časopise koji imaju impact faktore 90, 95, a imate i časopise koji imaju impact faktore 0,5, 0,2 ili čak da su bez impact faktora. Znači, to je jedan parametar, pokazatelj koliko je, u kom je časopisu neki rad publikovan, a sa druge strane, koliko je puta taj vaš rad koji ste pisali citiran, da li je citiran 500 puta, 50 puta ili 2 puta, određuje u stvari vaš impakt, vaš uticaj na svet nauke. I onda kada se kombinuju ova dva parametra, vi dobijete jedan, možda nesavršen, ali jako dobar pokazatelj koliko vredi. I u Americi naročito, a i u zemljama zapadne Evrope, sve ove parametre stavite u kompjuter. Ako imate 7, 8, 10 kandidata za direktore bolnica, za dekane fakulteta, za rektore univerziteta, pritisnete Enter, na tom dugmencetu se pojavi lista Dragan, Marko, Žarko, Pera, onaj koji je prvi, da se to sviđalo nekom ili ne, na osnovu ovih relativno preciznih kriterijuma, on biva postavljen na to mesto. Dakle, tamo postoji ta jedna pozitivna konkurencija i želja da se možda popne na vrh, ali vi znate pravila igre. Ta pravila igre svakako nisu vezana za politiku, da li ste član jedne ili druge stranke, da li vas neko manje ili više voli, apsolutno nema nikakve veze sa tim. Jedino merilo jeste rezultat i kvalitet vašeg rada. Dobro, da li mislite da zato mi kao društvo teže napredujemo? To svakako ima svoj uticaj na naš, hajde da kažem, usporeni razvoj. Ja ne mogu da kažem da se naše društvo ne razvija. Činjenica je možda da mi to dovoljno i ne gledamo, možda nije to dovoljno brzo. Ali svakako postoje promene koje jesu pozitivne i svakako da
nisu te promene možda onoliko brze koliko bismo mi voleli to da vidimo. Ali ja ipak mislim da se naše društvo menja na bolje vremenom, da su to jako teški procesi i bolni, ali da ipak idemo napred. U pravu ste, i kada bismo mi uveli neke te principe malo preciznije, a da budu čak i rigidniji, da se tačno zna koji su parametri vrednovanja nečijeg uspeha, kako ćemo izabrati direktore škola, dekane fakulteta, rektore univerziteta, direktore značajnih velikih sistema, mislim da bi to olakšalo život mnogima, zato što neki kandidati koji to ne zaslužuju sigurno se ne bi ubacili u tu trku, jer bi znali unapred da nemaju nikakve šanse. To je nešto što će svakako Srbija morati da promeni u budućnosti, ne možda zbog toga koliko bismo mi i sami to želeli, koliko zbog toga što ćemo morati. Jer naš jeste strateški cilj i opredeljenje da se priključimo Evropskoj uniji. Evropska unija nije samo ono kako mi doživljavamo lep život, visoka plata i sve ostalo što ide sa Evropskom unijom, već je pre svega princip poštovanja zakonitosti. Tamo postoje pravila igre koja mora da se poštuju, i ko odstupa od tih pravila igre, biva kažnjen. Dobro. Da mi krenemo u redu, da može. Naravno. Vi ste rođeni u Leskovcu, hoćemo da kažemo koje godine? Da, u Leskovcu sam rođen, nema tajne, 1965. godine, davno. Igrom slučaja, volim da kažem, zato što je moj pokojni otac, Jovan, doktor Milić, znači prvi ortoped u Prokuplju, u to vreme radio u bojniku. I, pošto je radio u bojniku, naravno, moja mama se porodila u Leskovačkoj bolnici i kada sam bio mala beba sa 6 meseci, tata i naša porodica se preselila u Prokuplju. Tako da sam ja od svojih 6 meseci praktično nadalje bio u Prokuplju, završio osnovnu srednju školu u Prokuplju, gimnaziju. Da, ali pre osnovne škole živeli ste u Engleskoj. Jeste. Ukoliko sam dobro obavešteni. Tako je, dobro ste obavešteni. U kom vremenskom periodu? Moja porodica sa mamine strane je u Engleskoj, otišla posle Drugog svetskog rata. Deda po majici, Milan Cvetković, bio je kralj vojnik, rojalista, i on je posle Drugog svetskog rata kao, hajde da kažemo, izbeglica, prešao i otišao je da živi u Englesku. 1954. godine moja baba Slavka, zajedno sa mojim ujakom Radomirom i sa mojom majkom Radmilom, prešli su da žive i oni zajedno sa dedom u Engleskoj. Da bi se moja majka vratila na neku, ne znam ja, porodičnu proslavu ili već kako, 1963. godine, upoznala mog oca, rodilo se nešto i na kraju su se oni venčali 1964. godine, dakle, majka je moja jedina koja se vratila iz Engleske. Onda su se oni venčali, ja sam se rodio 1965. godine, krenuli su da žive u bojniku, posle toga smo živeli u Prokuplju, moja majka dana nam se živi u Prokuplju, tata je preminuo 2009. godine i kasnije, 1973. godine, rodio se moj brat, jedini koji imam rođeni, Bojan, tako da porodica Milić je i tekako vezana za grad Prokuplje. Ja grad Prokuplje i dan danas doživljavam kao svoj grad. Kada me ljudi pitaju odakle si, uvek kažem iz Prokuplja, kada me pitaju kog si porekla, kažem Topličan, mislim jednostavno, to i jeste tako. Jako sam veći deo svog života proveo kasnije, naravno, u Nišu. Dobro. E sad, evo, možemo samo malo da se vratimo i na te dane koje ste proveli u Engleskoj. Po čemu ih pamtite? To su jako lepa sećanja. To je ono kada ste mali, kada svi vode i paze o vama. Deda Milan i baba Slavka imali su i ujaka Radomira, koji u to vreme, kada sam ja bio kao jako mali u Englesku, nije bio ženjen, tako da sam ja bio jedini unuk. I to je ta prednost kada si prvi, jer svi te paze, maze, čuvaju. Ja se tog perioda sećam kao ovako jednog srećnog perioda, kada su mi se ispunjavale sve želje u toj jednoj lepoj zemlji Engleskoj, koju ja zaista volim i koju sam uvek doživljavao kao svoju drugu otačbinu. Ja sam tamo prešao sa majkom kada sam imao 2 godine. Zbog čega? Zato što je moj tata u to vreme išao na specijalizaciju iz ortopedije i on je tu specijalizaciju pohađao u Beogradu na Banjici. Tako da je tada bilo komplikovano, drugačije su vremena bila, tata je morao da bude u Beogradu zbog učenja, zbog škole, drugačije bio saobraćaj, nije bilo autoputeva, nije moglo da se putuje. Bilo je teško da ja i mama budemo zajedno sa njim u Beogradu i onda je doneta odluka
da dok ta specijalizacija traje, da mi budemo kod maminih u Engleskoj. Tako da sam ja negde sa svojih 4 godine, pošto u Engleskoj se jako rano polazi u školu, kada sam napunio 4 godine, pošto sam rođen avgusta meseca, onda sam krenuo u školu Richard Lee School u Coventryu i tamo sam išao 3 godine u tu njihovu, ajde da kažem, elementary school i onda sam se vratio bukvalno neposredno pred upis u prvu godinu osnovne škole kod nas kad je tata završio specijalizaciju i onda sam upisao školu Ratko Pavlović Čičko i svoju osnovnu školu sam završio upravo kao Čičkovac. A šta je to što ste doživjeli još u Engleskoj? Šta je to što ste vi doživjeli, a druga deca možda nisu ovdje mogli u Srbiji? Pa vidite, moj život je tu mnogo karakterističan, jer ja sam nakon toga, nakon ovog perioda, svaki letnji raspust ponovo išao za Englesku. To je bilo nekako karakteristično i pomalo smešno sada, kada se setim svega toga. U petak se raspuštamo u Prokuplju, ja u subotu letim za Englesku. I u ponedljak polazim u školu u Engleskoj letnju, English Study Center. I onda tamo budem jedno 2-2,5 meseca u toj školi. Škola mi se završava negde krajem avgusta, u petak. Ja onda opet letim u subotu za Srbiju i u ponedljak ponovo polazim u školu kod nas. I to je tako trajalo cela osnovna škola i cela srednja škola. Zanimljivo je da ja nikada nisam išao iz tog razloga na more, pa sam naučio da plivam mnogo, mnogo kasnije. I bilo mi je uvek čudno kada su ljudi, kada sam bio na fakultetu, rekli pa zašto, kajde, idemo na more. Ja nisam imao tu kulturu odlaska na more i onda sam se uvijek čudio zašto more, kad je recimo možda bolje da idemo, leto je Rim, Pariz ili ne znam, London još bolje. Kako to sad more, šta ćemo sad? Jer jednostavno ja stvarno nisam imao tu vrstu godišnjih odmora ili letnjih raspusta. I sećam se naravno prelepih tih boravaka u Engleskoj. Znate, to je jako jedna razvijena, lepa zemlja, kulturna zemlja. Kad provedete tamo vreme, vi počnete čak da zvolite neke stvari za koje mislite da nikad ne biste mogli da volite. To na primjer šta? Pa kao na primjer kriket. Ja ne znam jednog Srbina koji voli kriket, a ja ne da volim kriket, nego obožavam. I igrao sam aktivno tamo, ajde da kažem, kao omladinac i stvarno sam uživao da igram tu igru, gde recimo vi provodite dane i dane, da ne kažem nedelje i nedelje na toj polja, a da se meč ne završi. Znači, to je čovjek trebao da bude jako, jako strpljiv, što nije bilo tako loše za kasni period kada si postao student, da je trebalo mnogo, mnogo vremena da se provede učeći, ili sada kada se čovjek bavi hirurgijom, da jedna operacija traje 6 ili 7 sati, tako da se čovjek nauči tom jednom strpljenju. Strpljenju, je li tako? Dobre, šta ste još dobili od toga što ste živjeli u Engleskoj, odnosno šta ste poprimili od Engleza? Što vam sada koristi još u životu? Ono što je najvažnije, ja sam prvo naučio praktično engleski jezik, a tek posle toga i srpski jezik. I kada sam se vratio ovde na prva godina osnovne škole, ja sam pričao pola srpski, pola engleski. Tako da je to bilo mojim onako drugarima zanimljivo i ja sam bio tu negde kao atrakcija. Stalno su trebali nešto da pričam i onda su se stalno smejali, jer onako, bile su neke reči koje oni nisu razumeli kao šta ovaj priča. Ali je to bilo onako jako, jako zanimljivo. I čovjek stekne, hajde da kažem, jednu vrstu i ponašanja. Recimo, Englezi su jako tolerantna nacija. To se isto tamo nauči, da ne pravite nikakvu razliku među ljudima, da li su oni Indijci, Pakistanci, beli, crni i tako dalje. Imaju jedno zaista ponašanje sa dignitetom. To je jako stara, ajde da kažem, jako staro društvo, jako stara država i to se vidi na svakom koraku. I kasnije, kada sam išao na edukaciju u te njihove najznačajnije bolnice za vaskularnu hirurgiju i klinike, zaista sam uživao i u tom ophođenju. Biti član njihovih udruženja je zaista nešto fantastično, imate taj osjećaj elitistički, to nije nešto da se kreira veštački, nego to je zaista nešto što je jako, jako prirodno. Tako da je tu jedna lepota, kao što gledate u engleskim serijama, i stare kuće, i zelena trava, i jedno mirno ponašanje, zaista jako, jako, jako lepe uspomene. I srećan sam što je deda baš odabrao Englesku, iskreno govoreći. Jeste stekli prijatelje u Engleskoj? Kako da ne? Ili još uvek čuvate ta prijateljstva? Pa više ne. Mnogo je vremena prošlo, nekako smo se udaljili. Čovjek počne da se bavi medicinom i ona medicina nekako proguta celog lekara ko hoćeš time da se baviš. Ali se seća zaista svojih nekih prijatelja. Recimo, u to vreme mi je jedan od najboljih prijatelja bio Adrian, sa kojim sam imao jednu
diskusiju zanimljivu pred upis na fakultet. Jer on je pitao, kao šta ćeš da upišeš, ja sam rekao, ne znam, dvumim se između nekoliko stvari, možda budem upisao čak i medicinu. To je bilo daleko, nisam ja baš bio nešto preveliki ljubitelj medicine, ali kao to je u Engleskoj lepo zvučilo, biti lekar ili advokat, pravnik, to je nešto što je ovako najlepše. Imate najviše para, imate neki taj status u društvu, to lepo ovako zvuči. Znaš što je on rekao, pa da, pa kaže, vajda nisi lud, upišeš medicinu da budeš lekar. Ja sad ovo da verujem, zašto čovjek pokazuje tu vrstu animoziteta, što me kao tipičnog Srbina naterao da kažem, a čekaj, izvini, mislim, lekar, znaš što to znači, gde je. Kaže, vidi, on je imao kao mali udes, udario ga je kamion i imao je strašan prelom ekstremiteta noge. Ta noga nije amputirana, ali je atrofirala. I on je uvek imao neku protezu, imao je tu muku celog svog života i onda je rekao, znam kada sam imao taj udes, koliko je moj ortoped proveo vremena oko mene. Znači, on je neprekidno bio tu posvećen, mogla, to je strašno težak, nezahvalan posao. Da, i mislim, lepo je, ali čemu, šta će ti to, život je jedan. Ja kažem, pa jeste to, to se pomaže i sve ostalo, i mnogo je lepo, na kraju krajeva, taj lekar ima dobar život. I on kaže, šta to znači dobar život? Pa ja kažem, taj lekar ima toliku platu u Engleskoj da će moći da kupi kuću sa 20 soba. Kaže, ja ću verovatno da budem činovnik u opštini, klerk, i imaću dovoljno para da imam kuću sa 5 soba. Iskreno govoreći, ne znam šta će mi ona četvrta i peta, a šta će tebi tek ovaj sa 20. Ja mu kažem, pa dobro, ovaj će kupiti i Jaguar auto, a možda i Rolls Royce. On kaže, ja ću da kupim, u to vreme je bio popularno Ford Escort Cabrio. Kaže, to mu je životni auto. Ja kažem, pa dobro, ovaj će, kupit će i napravit će bazen od 50 metra olimpijske. Kaže, ja ću imati ispred kuće bazen od 10 metra, ne treba mi veći. Potpuno me je uništeno. Znači, ti sve imaš, samo, recimo, kvantitativno više. I onda sam ja učutao, a onda je on rekao, umeđu vremenu ti ćeš studirati 10-15 godina, ja ću odmah početi da radim sa 19, dok ti budeš studirao tih 10 godina i uzimao kredit da bi si školovao, ja ću u to vreme već da zarađujem, za tih 10 godina obići ću pola sveta, vidjet ću sve u najlepšim godinama i na kraju krajeva kad se sve to završi, nikada neću biti predmet potencijalnih kriminalaca koji postoje svuda po Engleskoj, koji će želeti da ti ili kidnapuju dete ili da te opljačkaju, jer ja sam samo jedan običan engleski građanin, a ti si onaj bolje stojeći. Znači, jedna potpuno drugačija percepcija života, evo i nje se sećam i dan danas. Dobro, ali sa ove tačke gledišta, ili je bio upravo, ili da? Ili ne? Pa ne. Ne, ili tako? Ne. Mnogo je velika razlika kada pominjete između Engleske i kada pominjete Srbiju. U mojoj glavi nikada nije bilo dileme da li ću živeti u Srbiji ili ću otići da živim u Engleskoj ili možda u Americi. Dakle, ja sam uvijek znao da ću biti ovde. I jednostavno je nemoguće porediti ove države, Englesku i Ameriku, sa jedne strane, sa Srbijom. Potpuno je to drugačije, zaista. Dobro, da se vratimo i na vaše detinjstvo u Prokuplju, u gradu na Toplici. Da, najlepši period u mom životu, da. Čega se sećate? A čega se sve ne bi setio sada, kada to pitanje postavljate, toliko sada slika prolazi, toliko filmova prolazi. Dobro, i Prokupčani bi volili da znaju i gde ste provodili vreme. Jeste se kupali na Toplici kao što je većina njih činila? Rekao sam, ja nikada nisam išao na more, ja nisam znao da plivam, ja sam bežao od vode kao đavo od krsta. Tako da se u Toplici nisam kupao. Pio sam, što bi rekao moj prijatelj Vule Vuković, sadašnji jedan od direktora u Telekom ovde u Nišu, inače poznat isto Prokupčanin, košarkaš, ja mislim da je sada isto predsednik košarkaškog kluba Toplica, ako se ne varam, ili je Čeda, njegov sin, ne držite me za reč, ali on je stalno pričao, to je jedna stvar, kada čovjek popije topličku vodu, ona ostaje zauvek negde u srcu i tu je bio potpuno zaista u pravu. Dobro, kako ste vreme provodili u Prokuplju? Pa vidite, sa prijateljima i sa drugovima, ja se sada tih prijateljstva zaista rado sećam. Čujemo se ponekad retko, ali se čujemo, kao što je recimo jako dobar prijatelj bio Vladimir Živković, mislim da je sad advokat, ako se ne varam, u Prokuplju, nadimak Vaci, barem u to vreme kada smo se družili. Zatim je tu dragi moj prijatelj, izuzetan Zoran Nikolić, lekar u Prokuplju, oftalmolog, sa nadimkom tada, barem, mi smo se tada pod nadimcima jedino znali, Pikola,
Zatim imali smo grupu, čak jednu muzičku gde smo svirali zajedno, pa i u toj grupi Nikola je svirao naravno gitaru. A vi šta ste svirali? Ja sam svirao orgulje kao klavijature. Onda smo imali Kajganovi Sašu Kajga, koji je lupo bubnjeve. I imali smo Dekarelu Gorana, koji je svirao bas gitaru. Dobro, ali svi oni imaju nadimke, a vi je li imate nadimak? Ja sam tada bio sa nadimkom i dan danas Milke. Tako da je to bila naša... Svi smo se tako prepoznavali. Špaci, Kajga, Milke, Pikola, Dekarela, tako da je to otprilike... Prokup je vrlo karakterističan po tome, znate. Razvije se jedan sociološki moment koji je onako zaista fantastičan. Ja se ponosim što sam iz Toplice. Sećam se priče, tu priču pričam često, kada sam kao mladi doktor završio staž i kada sam trebao da položim državni ispit, imali smo tako nešto kao polaganje državnog ispita, i kada sam to završio, posle jednog mesec dana išao sam da dobijem neke papire, trebalo je da se nešto pečetira. Idite u ministarstvo, Nemanjina, ne znam ja koji, sprat peti, kancelarija ta i ta, i ja uđem u kancelariju, odavde, dobar dan, treba mi to i to, nije to ovde, kancelarija 27, ja odem u, tipično za našu zemlju, da, kancelarija 27, pa ne, pređite u kancelariju broj 11, iz kancelarije broj 1 u 7, 4, to je bilo više depresivno. I onda sam ušao jednu kancelariju, više ne znam gdje sam ušao, treba ti, kaže, rođače, odakle si ti? Kažem, ja sam iz Prokuplja, kaže, baš iz Prokuplja, rekao, moji su iz okoline Žitnog potoka, tata i mama, a da li znaš nekog, pošto čovjek bio iz Blaca, iz okoline Blaca, da li znaš ovog odavde, ne znam, ovog, nema, šta ti treba, treba pečati, daj mi to što ti treba. Čovjek je topličanin bio zemljak, osetio je po akcentu da smo tu negde zemljaci, uzeo je sve te papire koji su trebali, otišao je, vratio se posle 3 minuta, sve je bilo ispečetirano. Dakle, ta jedna vrsta solidarnosti topličke je nešto na što treba da budemo ponosni. Ja dan danas pacijente, ne volim da kažem da odvajam, meni su pacijenti zaista ljudi kojima treba pomoć, ali uvek kada dođu iz Toplice nekako, možda imam jednu notu. Blagonaklonije, je li tako? Pa ne mogu da kažem blagonaklonije, ali jednu notu, ipak možda malo drugačiju, emotivniju, hajde da tako kažem. Dobro, moram da vas pitam i kada su počele prve ljubavi, obzirom da je, čuo sam, znači, svirali ste u grupi, verovatno ste svirali igranke po Prokuplju. Jeste. Bilo je toga... Je se tako krenuo i te prve ljubavi ili ne? Pa kako da ne? To je bilo malo ranije. Možda da kažem, pa ne, to je otprilike taj neki period, to su krenule te prve simpatije. Prve simpatije, neću, zadržat ću te simpatije, da ne pominjem imena. Dobro, možete da mi ispričate kako ste se udvarali. I šta je tada bilo interesantno? Nespretno, jako nespretno. Jako nespretno, ali to je bilo jako lep period i tako kažem, prve te simpatije, četvrti razred, peti razred osnovne škole. I onda se to naravno menjalo tokom gimnazije i svega ostalo. I to su stvarno jako, jako lepe uspomene. A sa društvom i drugarima, tada u osnovnoj školi, uglavnom smo, obožavali smo Korzo, naravno, to je bilo naše mesto gde se skupljamo. I naše društvo se skupljalo kod Kluza, tad je bio Kluz blizu Beka. Ne znam da li dalje stoje te radnje. Drugi su prodavnice, ali eto, da, tako, to je bilo to, tako je. A bila je ona reklama, jedan put da ideš kod Kluza i mi smo bili, stvarno neko se pogodilo bez te reklame da je to bilo društvo kod Kluza. A često i najčešće smo išli u kafić kod Lolija, tako da je taj kafić bio Loli, moja majka stvarno pričala, kako li ćete kad budete otišli da studirate, da živite bez Lolija, jer to je bilo onako, idemo tamo. Jer tada je bilo jako malo kafića u to vreme, mislim da je Lolio bio jedan od prvih koji se možda pojavio, možda je bilo još nekih, ali nekako mi smo se opredelili, bio jako lep kafić, imao je nešto zanimljivo u sebi i tamo smo se često skupljali. Jako dobro društvo, bavili smo se naravno i sportom, i odbojkom, i košarkom, i nekako su sve to sjajni ljudi, ja mislim da su i danas oni svi ovako uspešni u nekim svojim i karijerima i kao dobri ljudi, kao dobri i roditelji i građani ove zemlje i zaista sam jako ponosan na sve te ljude koje sam i poznao, koji dan danas naravno poznajem i sa kojima sam eto zajedno odrastao. I sad, mnogi zemlje ste proputovali, odnosno videli ste dosta sveta. Da li postoji i u drugim zemljama i da li ste još negde videli Korzo sličan našem? Pa, jer Prokuplje je definitivno bio poznat po našem Korzovom. Sličan našem ne. Eto, to će biti lokal patriota, naše Korze je bilo najveće. Ali oni imaju nešto drugo ili možda nešto drugačije. Barcelona ima recimo Nula Ramblu, koja nije Korzo, ali imate ulicu kojom prolazite. Nica također ima neku svoju ulicu, Štradu, gde vi to prolazite. Ima tih jako lepih mesta, ali
taj jedan osjećaj i bliskosti i gledanja i sedenja i prolaska pored radnje gde je bio moj brica Ljubiša ili Đevorijeve poslastičarnice i onda sve te ljude koje znamo, da tačno znamo kad budemo prošli par krugova, gde koje društvo stoji, da li je tu neka devojka, da li je tu neki momak, da uvijek znaš gde ćeš koga naći. Tako je to bilo jedna... Se dešavalo, na primjer, da možda nekoliko puta napravite krug korzom da biste vidjeli neku devojku? Kako da ne? Kako da ne? Kako da ne? Pa to je sastavni deo, već da bio svakog svakog momka u životu, a i boga mi i devojke, tako da to jeste tako. To su te lepote, mislim, one koje čovjek nosi sa sobom. Dobro, definitivno, znači u lepom sećanju vam je ostalo. Kako da ne, Prokup je ostalo u tako jednom divnom sećanju, to je bio srećan period. I ti neki dan i detinjstvo, je li tako? Da, znate, mi smo, ta naša generacija je Prokup, ajde da kažem, ako smo napustili Prokup, ja jesmo, kada smo krenuli da studiramo, mi smo 1984. godine otišli u vojsku. Znači, od 1984. godine naša zemlja je bila i uređena zemlja, i srećna zemlja, zemlja blagostanja, to ne možemo da zanemarimo, jer ja ne znam da li je bilo koja porodica imala problem u onom smislu da nema stan, ili da nisu pravili kuće, ili da neko nije mogao da ide na letovanje, ili da neko nije vozio automobile. Bilo je to ovako sjajno, niko nije razmišljao o ratovima, o tragedijama, o ne daj Bože devalvacijama. Znači, to je prosto bilo onako neverovatno, znate, s našim pasošem mogli ste da idete gde hoćete. Uzmete pasoš, odete do Trsta, kupite šta hoćete, provedete se, idete na doček Nove godine Atina, Budimpešta, kako hoćete. Jednostavno, činilo se da je život jedna sjajna priča i da ne postoji druga strana medalje. Da bi se sve to, nažalost, 90. godina promenilo, i onda ste videli da život može da bude jako, jako drugačiji, mnogo zbiljniji od svega toga, neizvesniji. I onda kako da se čovjek ne seća tog perioda do 84. godine kao jednog sjajnog perioda, perioda blagostanja, perioda mira, prosperiteta. To je bilo zaista nešto jako, jako lepo. I svi mi, ja mislim da je cela moja generacija, kada se seti tog perioda, ne može da ima nikakve druge asocijacije osim zaista prelepih slika i prelepih utisaka. Gde ste služili vojsku? Ja sam vojsku služio u Kruševcu u Komšiluku. Bio sam u ABHO, školi rezervnih oficira, sa namerom, to je isto jedna ovako lepa i zanimljiva priča, dođete u vojsku, ABHO, bilo je nas nekih 120, i onda komandir, kapetan, mi smo ga zvali Rambo Petrović, zato što je kapetan Petrović držao rekord u savladanju ovih pešadinskih prepreka. Kad ste gledali njega kako savladavate prepreke, to je prosto bilo onako neverovatno da postoji čovjek koji je onako mogao da pojede te prepreke na taj način. I onda je kapetan Rambo rekao, vidi, pitomci ko ovde bude najbolji u klasi, taj dobija 15 dana nagradom i bira prekomand. To je bilo motivacija, ja sam uvijek volio da imam te motivacije. I onda sam zamišljao prvo što je 15 dana kraće vojni rok, što je vojsci uvijek naravno bitno, a onda i da dobijem prekomandu za Beograd. Jer su mi insajderi koji su već prošli školu za nekog oficira rekli najbolje je da se uzme da budeš vodnik, dobiješ nikada da završi školu, naravno, u gardi Titovi, odavde koja je to bila, zato što si neprekidno u civilu i neprekidno izlaziš u grad, niko te ne kontroliš. I ja sam to i želao da budem. Potrudio se, završio školu rezervnih oficira kao prvi u klasi sa najvećim prosekom ocena ikada, malo EPP. I naravno, kad je došao trenutak, gde ćeš da ideš, ja sam rekao, garda Beograd. Kapetan Ramo Petrović kaže, pa ti si, kaže, potpuno lud, kakva garda, nama treba neko tako dobar ko će da predaje hemijsko oružje. Jer je potpukovnik koji je držao predavanja, nešto se razbolilo, nije mogo da drži, onda sam ostao u Kruševcu narednih 6,5 meseci, a onda su zbog nedostatka predavača mi produžili još mesec dana, tako da sam ja od svih naših prijatelja prvi otišao u vojsku, zadnji izašao iz vojske. Negde, ne znam, ja sredinom septembra, pošao 3. augusta, izašao iz vojske, 18. septembra, kakva nagradna skraćenja, kakve gluposti, ničeg nije bilo. Dobro, a inače, posle gimnazije, vi ste upisali medicinski fakultet, ovdje u Nišu. Da, tako je. Jeste, jeste.
znači pre vojske gdje je bilo tada prijemni ispit i tada sam položio prijemni ispit za medicinski fakultet u Nišu, tako je, i odmah po izlasku iz vojske, oktobra meseca, krenuo sam da studiram medicinski fakultet u Nišu. Kako je došlo do toga da izaberete medicinski fakultet? Je li vaš otac, obzirom da je bio lekar, poznati lekar u Prokuplju, je li on uticao na vašu odluku ili ne? Jeste vi možda želeli nešto drugo? Moram da priznam da ipak jeste. Jeste, da. Ipak jeste, znači to moram da priznam. Nisam se pokajao? Nisam. Da, ja sam u to vreme, valjda ne znam ni ja, Engleska i sve ostalo, sebe video na nekom drugom mestu. Ja sam obožavao filmove i pozorišne predstave. I to je za mene bila onako vrhovna umetnost svega. Ja sam sebe zamišljao kao filmskog režisera. Ovako, film je Kum 1, Kum 2 i tako dalje. I onda bi to jako bilo lepo. Je li to omiljeni film? Jeste. I teo sam da završim filmsku režiju i kao da pravim neke dobre filmove. Međutim, tada, te godine, kada sam ja upisivao fakultet, bilo je samo dva mesta za filmsku režiju. I onda je tu nastupio moj otac koji je rekao, pa vidi, to je dvoje, to je namešteno sigurno za njihovu decu, za ono gde će, to je teško. To ako ti misliš da će da praviš film, ne ide. A što ti uopšte mora da budeš školan da bi pravio filme, to možeš i ovako. A kada će filmski režiser da bude lekar? Nikad. I onda je počeo da navodi primere koje postoje, gde imate ljude koji su bili pesnici kod nas, a koji su kao Lazar Lazarević, koji ima Lazarevićev znak čuveni, ili pisci, ili ljudi koji su se bačak i glumci. Znači imate mnogo lekara koji su, pored toga što su bili lekari, radili neki drugi posao. Možda kao ljudi koji nisu baš kompletno edukovani, ali koji su taj posao radili dobro, bili su poznati. I onda sam ja počeo ipak da se branim, da medicina i nije nešto za mene, zato što kada sam bio u srednjoj školi, kada bih video krv ili kada bih osetio miris bolnice, meni je bilo jako loše, maltene, dotle da sam možda mogao i da izgubim svest. Jako mi je smetalo da vidim krv, miris, to je bilo strašno. Tako kako je da studiram medicinu, kad ja to jednostavno ne podnosim. Pa sam onda razmišljao možda fakultet političkih nauka, diplomatija, na primer, ili zašto ne molekularna genetika, jer tu je budućnost nauke i tako dalje, možda nešto treće, da bi na kraju opet razložni obrazloženje mog oca Jove, koji je rekao, pa vidi, medicina je toliko široka, možda budeš i psihijatar, na primer, psihijatar. I onda se setim Tomasa Mana, Čarobni breg, jedna od mojih omiljenih knjiga. To i nije tako loše, zašto ja ne bi bio psihijatar možda? I onda sam upisao medicinu sa možda željom da ipak budem psihijatar. I to me držalo dosta dugo. Ta psihijatrija, dok nisam došao do četvrte godine kada smo imali psihijatriju kao predmet, i kada sam vidio da psihijatrija nije baš ono što sam ja zamišljao ili kako sam ja doživao kroz knjige i kroz neke filmove. I onda kako je vreme prolazilo, više sam se opredelio za tu neku, ajde da kažem, precizniju, konkretniju medicinu, pa sam onda se nekako prešaltovao za hirurgiju. Je li tada neko uticao na vas? Ne, tada već kad je došlo, pošto sam ja volim da radim nešto manuelno. Pa dobro, kako ste prebrodili taj strah od krvi? Pa znate šta, to se prevazišlo na prvoj, drugoj, trećoj godini, vremenom. Jer na prvoj godini imate one predkliničke predmete, anatomiju. I recimo, kada sam položio anatomiju, to je bilo završeno, jer ja sam prva dva meseca kada smo išli na vežbe, pošto to radite sa leševima, mišiće, gledate, organe i sve ostalo, ja sam stvarno gledao gore negde. Nisam imao hrabrosti da pogledam dole. I onda sam to učio iz knjiga. Znači imate one druge stvari koje možete da koristite za učenje, ali nikako praktično da ja baš na lešu vidim kakav je mišić. Da bi posledno dva meseca nekako spustio pogled dole, pa kažem, ovo i nije baš onako kako zamišljam, znaš, je to naravno preparisano je sa formalinom. I onda se ta, hajde da kažem, neka nesigurnost, možda strah, polako prevazilazi, počinje što da ležem, to počinje tek da te zanima, a jesi prevazišao neki strah, vajda kao onaj neko kada pilotira prvi put, pa kada savate taj strah, onda želite da letite, da vidite, da osetite sve te lepote, i onda je to zaista postupno iz godine u godinu sazrevalo. A pošto ja zaista uvek volim da radim nešto, kući imam 4-5 gušilica, ne znam onog, uvek volim da razmontiram, sećam se, davno je to bilo, baš kada sam bio možda prvi, drugi, treći razred osnovne škole, tata i mama su kupili jedan radiogram, tako to zvalo, znači to je bilo, imali ste za ploče i radio.
ali je bio u jednom velikom drvenom pakovanju gde ste mogli da otvorite i stavite jedno 5-6 flaša pića. I mene uvek intrigiralo kako to sve to negde funkcioniše i radi. Kada su tata i mama otišli za jedan vikend u salo, kod svojih, ja iskoristim da izvučem taj radiogram, priđem sa zadnje strane, kompletno ga razmontiram. Znači, do najsitnijeg šrčića. Šta je bio problem? Niste znali da vratite delo? To je bio problem. Jer sam tek tad shvatio da ono što rašrafiš, trebaš posle nekako da ga spakuješ, jer je to bilo logično, sve bilo spakovano, i vajda kad sve to rašrafiš, ti samo staviš i ono dođe samo po sebi. Ne, to nije tako bilo. Naravno, dobio sam jednu veliku kritiku posle toga, kada su oni otkrili, možda jedno dva meseca nakon toga, ja sam se pravio lud kao, pa nema pojma što se desilo da dede, da bih ja njima objasnio da to bilo pre, jer oni nisu palili nekako ni ploče, ni radio, to je više služilo kao to, kao ukras, tako da je taj radiogram bio potpuno uništen. Ali sam uvijek volao da istražujem, da gledam, i negde sam sebe i zamišljao da nastavim ovaj posao koji radio moj otac. Onda sam rekao, pa i ovo uopšte nije bio glupo, ortopedija je jako lepa, šta više prelepa, jer ortopedija u stvari tome istoričenje. Znate, imate prelom kosti, vi je reponirate, stavite, onda pitanje kako ćete da fiksirate. Da li ćete šipkom, da li ćete pločicama, bušite, znači, bukvalno građevina. I meni se to ovako jako dopalo, tako da kad sam završio medicinu, ja sam prvi godinu dana tog staža i probao u Prokuplju, uglavnom na hirurgiji kod pokojnog doktora Rajkovića, koji je možda bio i ključni čovjek zbog kog sam ja upisao medicinu. Kako? Pa, doktor Rajković je bio najbolji prijatelj mog oca. Oni su negde studirali zajedno i oni su studirali medicinu u Skoplju. Moj tata je bio jako miran i povučen čovjek. Ovako. Imao je, ajde da kažem, neko to mirno ponašanje. Nije bio sklon nekim ekstremnim situacijama. Za razliku od doktora Rajkovića ili Čika Mićka, tako ću da ga zovem, koji je bio revolucionar po opredeljenju i nekako više mi je bio po talasnoj dužini bliži nego što je bio moj otac. Jel on bio uzor u početku? Jeste. Zato što, ne samo to, uopšte u životu je nekako bio, on je bio nekako specifičan. Ono vreme, možda nismo znali da cenimo i to vreme koje mi sada nazivamo onako okrutni komunizam, kad kažem da to nije bilo tako loše vreme, kada se živjelo jako pristojno, ali smo tada mislili da to je okrutno, nema demokratije i tako dalje. Ja sam to volao. Volali smo nešto menjamo, to treba da bude nešto bolje, naravno. Čika Mićko je bio jedan disident u duši. Recimo, on je imao to pravilo koje sam ja isto dugo vremena ono poštovao i smatrao da je i takako prijemčivo i dobro, da on nikada nije operisao na velike religijske praznike, osim ako nije dežuran i pacijent je hitan, onda naravno mora da operišemo. To ja poštujem isto dan danas. Kada su veliki naši pravoslavni praznici, ja ne volim da operišem. I ne operišem. Osim ako pacijent nije neposredno ugrožen. Ukoliko mu nije, znači, život ugrožen. A Čika Mićka najviše volio da operiše kada je 1. maj, 2. maj, 29. novembar, 30. kada su ti praznici koje je, ajde da kažem, novo društvo donalo. Državni praznici, i tad je verovatno, tad nema nikog, to mu je mirno. Ja sam himnu Svetom Savi naučio, moj tata nije znao preko Čika Rajkovića, 27. januar, zna se kada treba i kako da se peva, gde, i to se meni sviđalo. On je čak izbačen sa fakulteta davne, 1960. neke, kada su studirali, jer su u studentskoj menzi imali neku hranu koja je bila loša, i onda je Čika Mićko, takav je bio, počeo je da pravi problem ovo, da li ovo ćemo, kakav je ovo način, gde, studenti pođu za njim, bude naravno definisan kao vođa studentskog pokreta, kao da je možda bio povezan i sa Bugarima, jer su oni tada objavili uveče na vestima gladni studenti iz Skoplja, ulicama Skoplja demonstriraju i tako dalje, i Čika Mićko bude zabranjen i biva izbačen sa studija u Skoplju, i onda odlazi u Rijeku. Preko nekih, pite Boga kakvih veza, i završava medicinu u Rijeci. I onda se kasnije vratio, zaposlio se i bio je na opštoj hirurgiji i on je bio u stvari i krivac pod znakom navoda koji je mog oca iz bojnika prebacio u Prokuplje i upravo da tata moj dobije specializaciju za ortopedije pošto tada ortopeda u Prokuplju nije bilo. Tako da to jeste neka zanimljiva priča. Dobro, ali ja moram i da vas pitam, rekli ste da vam je on bio u početku, je li tako, uzor, ali čini mi se iz vaše priče da vam je otac glavna figura u životu. Ili možda jedna od glavnijih? Otac je svakako glavna figura u mom životu. Bio i ostao.
tako da kada je preminuo 2009. godine, to je vjerojatno bio i najteži period i najteža godina u mom životu, kao da je neko izmakao tlo ispod mojih nogu. Trebalo je neko vreme da se čovjek posle vrati u normalu, ali sada kada vratim film unazad, mislim da od 2009. godine više na neki način i nisam isti čovjek. Dobro. Koji su to najbitniji savjeti možda koje ste od oca dobili? Možda ih tada niste shvatili toliko ozbiljno, a sada evo... Znate šta, mi smo bili nekako mnogo različiti. Dok sam ja recimo i 89. godine, tata također recimo nije podržavao, ajde da kažem, ono režim Slobodana Miloševića. A ja sam aktivno učestvovao u demonstracijama studentskim protiv i to je bilo uvek razlika. Jer je ova jednostavno imao svoje mišljenje, to nije dobro, ali jednostavno mi u to ne smemo da se mešamo, iz nekog razloga. Dok sam ja bio ovako ipak ono pristalica doktora Rajkovića, pa ne možemo non stop da ćutimo, nekad mora čovjek i da reaguje, mora da kaže kada nešto nije dobro. Po tome je valjda čovjek ima neku obavezu prema društvenoj zajednici. Naravno ljudi koji su i studenti, koji su, ne znam, da su lekari, pravnici, ekonomisti, da ne budem pogrešno shvaćeni, da nisam da ljudi koji nemaju fakultete su ljudi drugog reda. Ne, tamo ne posla. Ali imate definitivno veću obavezu. To hoću da kažem. Da ljudi koji su negde prepoznativiji u društvenoj zajednici, da oni i moraju da imaju tu neku veću obavezu upravo prema toj društvenoj zajednici u nekom smislu da mogu da daju i primedbe, da mogu da budu neki korektivni faktor kako stvari treba da se promene i kakve stvari treba da budu. E sad, krenuli smo znači sa pričom da sam došao do ortopedije, tu radio, a onda je došao period kada je trebalo da se upiše i specijalizacija. Jer onih godinu dana obavezno staža je prošlo i odjedared na sajtu Ministarstva zdravlja nema ortopedije. Tragedija. I onda? I ima jedina opšta hirurgija. I sad je kajem, pa ja čekat ću godinu dana da bude ortopedija. E onda opet u Jovan bio racionalan i rekao je, vidio, što ti ne upišeš opštu hirurgiju? Jer ako upišeš opštu hirurgiju, ti svakako imaš godinu dana opšte hirurgije koja važi za ortopediju. Pa ćeš za godinu dana upisati ortopediju, ali godinu dana ti se računa da ne gubiš. Ja sam rekao, pa ovo je jako pametno. Zašto bi zaista gubio godinu dana? I onda ja upišem volontersku specijalizaciju, nisam bio u radnom odnosu, i upišem opštu hirurgiju. Kako upišem opštu hirurgiju, tako sam došao ovde u Niš, naravno, medicinski fakultet, morate, i onda sam išao sa jednog odelenja na drugo, abdominalno odelenje, kolorektalno odelenje i tako, da bi recimo posle jednog godinu dana došao na odelenje za vaskularnu hirurgiju, gde je bio načelnik, profesor Mića Stojković. I tu sam ja krenuo, vaskularna hirurgija, bio sam jedini specijalizant u jako šareno likom društvu zanimljivih, dobrih hirurga. Profesor Mića Stojković, načelnik, pokojni Dragan Anđelković, kasnije direktor naše klinike, prvi put kad je osnovan jedan izvanredan hirurg, doktor Lale Veličković, doktor Milenko Ilić, bilo je mlađi kolega Milan Jovanović, Rančić, tako da... Od koga se najviše naučili? Iskreno govorit će sam najviše u prisustvu sa profesorom Mićom Stojkovićem, ali ne mogu da grešim dušu. Te prve korake sam najviše naučio u Prokuplju Čeka Mićka, od mog oca. Prvo vezivanje i rad od instrumentara Čika Miladina Tošića, koji je bio instrumentar kod mog oca, sad je u penziji naravno, i Sela Muzać, sa uvek srećim, jer uvek je pričao iz kog je i svog je. Tako da on mene prvi naučio jedno 7-8 različitih načina vezivanja konaca, što koristim i dan danas. Jer je bio čovjek jako, jako manuelno sposoban. A onda naravno, ključni u razvoju nekomom za vaskularnu hirurgiju je profesor Lazar Davidović u Beogradu i čitava njegova ekipa. Kasnije na kardiohirurgiji to su profesori Miša Vilinović, Sveta Putnik, Saša Mikić, možda po najviše, i brojni drugi, da sada ne pominjem, jer od svakoga vi nešto pomalo je, da kažem, ukradete, vidite šta vam se sviđa i uvek ubacite nešto što je ovako ipak malo specifično samo za vas. I onda je bilo zanimljivo kada sam bio na vaskularnoj hirurgiji, pošto sam ja, naravno, bio ambiciozan, želao sam da magistriram, da doktoriram, i onda je bila magistarska teza, pošto Mić je, ne samo što je bio moj načelnik, nego bio šef katedre, što je mnogo važan čovjek. I onda sam ja došao, rekao, profesor, ja bih želao da magistriram, i on kaže, dobro, tvoja tema je poremećaj koagulacije kod bolesnika sa trombozom dubokih vena donjih ekstremiteta.
pitao se koga zanimaju mene. Ja hoću da magistriram karcinom debelog creva, jetre, pankreasa, hoću neku ozbiljnu temu, vene. Koga zanimaju vene? Jer hoćeš, Miliću, da magistriraš, hoću, to ti je tema. I onda sam ja Mićinom odlukom krenuo da se bavim problematikom vena, što mi nikada nije padalo na pamet. Jer to bila njegova odluka decidirana, to je tvoja tema i nema odstupanja. Da bi, recimo, posle izvesnog vremenskog perioda, što je bilo jako zanimljivo, na primer, 3-4 godine posle moje specijalizacije, početka specijalizacije, pošto je Mića uvek to na 3-4 mjeseca skupljao na specijalizante i onda nas je prebacivo sa odelenja na odelenje. Jeste morali da prođete različita odelenja kako biste ispunili onaj katalog veština. I onda je bila priča, Karanikoliću, gde si bio do sada? Bio sam na kolorektalnoj hirurgiji, koliko 3 mjeseca ti prelaziš na abdominalno Ignjatoviću? Pa ja sam bio na kolorektalnoj 3 mjeseca odavde. I onda je 3 mjeseca, 4 mjeseca, 2. Dolazi do mene, Miliću, a gde si ti, kažem, na vaskularnom odelenju? Koliko dugo? 3,5 godine sada već. Dobro, vidjet ćemo za tebe i onda prelazi za druge. Jer sam ja bio jako vredan. Odelenje je bilo specijalizanata malo i Mića nije hteo da me da da odem sa tog vaskularnog odelenja. I na neki način Mića je glavni krivac, profesor Mića, za to neko moje, ajde da kažem, profesionalno usmerenje. Tako ja ostadoh na vaskularnoj hirurgiji. Kako sam položio specijalistički ispit i magistrirao, tako sam otišao u Beograd na subspecijalizaciju iz vaskularne hirurgije. Htela sam da vas pitam, je li tako, vi imate 3 specijalizacije? Jedan ste od retkih lekara koji ima 3. Koliko ja znam, po mom saznanju, ja sam jedini u Srbiji koji ima 3 specijalizacije, da. Ja sam završio prvo tu opštu hirurgiju od 1996. do 2001. To je bilo negde juna mesta sam položio. Odmah sam oktobra 2001. otišao u Beograd za vaskularnu hirurgiju, za subspecijalizaciju i tamo bio do 2004. godine kada sam odbranio rad i stekao zvanje vaskularnog hirurga. 2005. sam odbranio doktorat i doktorirao, a onda sam od 2008. do 2010. 11. godine bio na specijalizaciji iz kardiohirurgije i onda zbog otvaranja zgrade, procesa i svega ostalog, pre jedno dve godine odbranio rad, položio ispit i stekao i zvanje kardiohirurga. Dobro, jesu, ja moram samo još i da vas pitam, znači koji su vaši najviši dometi u medicini? Pa sada, to je teško čovjeka, pa najveći domet je svakako kada završite 3 specijalizacije. I uvek volim da kažem da je moj najveći domet upravo otvaranje ove klinike za kardiovaskularnu i transplantacijalnu hirurgiju ili klinike za kardiohirurgiju, kako je sada zovemo skraćeno. I to je svakako po meni moj najveći uspeh u životu. Ali ako već pričamo o struci, oko nekih tih dostignuća, moramo da izdvojimo nekoliko stvari. Recimo, 2009. godine na svetskom kongresu u Monte Carlo dobio sam nagradu za najbolju prezentaciju, što je bilo jako veliki uspeh jer je bilo preko 1000 radova. I biti izdvojen od preko 1000 radova kao najbolje je ipak nešto značilo. 2010. godine dobio sam nagradu od Američkog udruženja za vaskularnu hirurgiju, International Scholar. To je nagrada koju oni daju jednom mladom vaskularnom hirurgu, kako to lepo zvuči, mladi vaskularni hirurg, do 45 godina za sve ono što je on postigao u nauci. Onda sam 2011. godine dobio nagradu za najbolji svetski projekat iz oblasti flebologije, a to je... O kakvom projektu je reč? Reč je o kompresivnoj terapiji i sprečavanju tromboza kod trudnica i porodilja. To je bila neka ta originalna moja zamisao kako možemo da sprečimo te tromboze i posledične probleme, čak i smrtne ishode koji se javljaju kod porodilja i trudnica, da bi 2012. godine i bio izabran za Fellow American College of Surgeons kao i za sada jedini kardiovaskularni hirurg sa Balkana, što je ovako možda i najveći uspeh u mojej karijeri. Ali mi smo se pročuli ne samo ja, nego cela naša klinika i tu sam naročito radio sa mojim prijateljem i najboljim drugom i partnerom, doktorom Sašom Živićem. Mi smo promovisali i napravili jednu metodu za lečenje venskih ulceracija. To su one rane na nogama koje narod naziva žive rane, koje nastaju kao posljedica oštećenja venskih oboljenja. I tu je negde osmišljena jedna metoda koja kombinuje do tada nešto što se koristilo, ali ipak na mnogo drugačiji način. Dve neke tri različite metode spojene u jednu, rezultati su se pokazali fantastičnim, zaista fantastičnim, i stopa izlečenja je bila preko 95%. Prvi put smo taj rad
i to je isto što je bilo zanimljivo, ja sam taj rad pokušao da prezentujem u Evropi na više mesta. Znači, slao sam to na ove naše kongrese medicinske, gde sam uvijek dobio jedno odbijanje na kulturan način. Po tipu, sviđao nam se vaš rad, ali, pa onda nešto to nešto ima i tako dalje. To ste bili i vi uporni, ali tako? Jer je bilo nešto novo. Ne, ja sam sasvim slučajno, 2005. godine, 2006. godine, poslao taj rad za najveći američki kongres vaskularnih hirurga. Čisto, ne znam nijakako. Valjda, od Boga rečeno, šalji tamo. To je bilo slučajno, preko interneta, tad je bilo ono internet, hajde da pošaljem rad, vidim šta će oni da kažu. Posle desetak dana stiže odgovor, rad nam se jako sviđa, potpuno nešto novo, pozivamo vas da dođete Ponta Vedra Beach, Florida, da održite predavanje i da otvorite naš kongres. Ja kažem sad, ovi su stvarno kao ovoj, to je ipak abstrakt od 400 reči, gde se svašta nešto zaista vidi. Ali sad toliko poverenje da ti daju glavni termin, otvaranje svečanog kongresa, pa rekao, prosto neverovatno, ali lepo izazov. Otišao sam u Ameriku 2006. godine i sećam se sad, 11. novembra je bilo predavanje, kongres, onako, prisutne stotine hiljade američkih vaskularnih hirurga, završena prezentacija, jako dobro, pitanja, odgovori, sve je proteklo baš onako kako fino. Da bi na kraju kongresa, pošto su oni to rade, ja to nisam ni znao da oni to rade, procenjivali koji je rad najbolji. I proglasili ovaj moj rad za najbolji rad na kongresu. Što je za mene isto bilo potpuno šokantno. Ali moram da vas pitam i kakav je osjećaj kada stanete ispred svih tih stručnjaka u stranoj zemlji. Znate šta? A dolazite iz jedne male zemlje. Pa jeste prvi put, tad 2006. i naročito februar 2017. To je sad nastavak priče. Kada sam dobio ovo da je taj rad bio najbolji, onda sam dobio poziv za najvažniji kongres koji se održava uvek februara meseca svake godine u Americi. I taj kongres je bio u San Diego. Znači, ukupno 3 meseca nakon ovog predavanja. da održim predavanje, upravo ista ova lekcija, lečenje venskih ulceracija, tom višestojnom kompresivnom bandažom, i opet prime time, opet glavni kod. Znači, prosto je bilo neverovatno šta se dešava. E, na tom kongresu u San Diego je već bio veliki problem, on je bio brojčano manji od ovog prvog po broju, ali su imena vaskularnih hirurga bila zastrašujuća. To su već onako po znakom navoda ubice. To su ljudi koji su pisali knjige, vaskularna hirurgija, iz kojih sam ja učio vaskularnu hirurgiju. I zamislite vi sada da tu se u prvim redovima, drugim redovima budu ljudi iz čiji ste knjiga vi učili i vi sada držite, ja branim moju prezentaciju, ja držim predavanje, ja ne mogu da kažem da ja njima držim predavanje, ali ja branim moj rad, a oni su stručnjaci koji su sve guruji 70, 70, 50, 80 godina, koji imaju takako iskustvo, koji treba da kažu kakav je taj rad. To jeste imao tremu? Tada jesam imao, neću da lažem, jesam imao tremu, ali je prezentacija bila zaista dobra, izvanredna, završena, opet proglašen za najbolji rad. Rad biva štampan na naslovnu stranu Journal of Vascular Surgery, koji je najjači i najuticajniji časopis iz oblasti vaskularne hirurgije na svetu. Citiran, pitaj Boga koliko puta do sada, i tu sam isto ponosan, da je jedan od tih radova koje smo mi pisali za venske ulceracije, inače najcitiraniji srpski rad, odnosno rad iz srpske vaskularne medicine. Znači, tu već možemo da kažemo da naša klinika ovde iz Niša ima rad iz vaskularne hirurgije koje je citiraniji od bilo kog rada čuvenog Dedinja, Kliničkog centra Srbije i tako dalje, na što smo jako ponosni, što dokazuje da i Niš i manja mesta mogu i tekako možda da budu vodeće za neke stvari bez obzira na svoju veličinu. I onda je najlepša stvar posle toga bila kada su krenuli ljudi iz Evrope da me pozivaju da držim sada već uvodna predavanja po pozivu upravo ovoj problematici. Upravo isti oni ljudi, ista ona mesta gde sam ja... Koji su odbijali. Tako da ja volim da kažem da sam ja u Evropu, u tu evropsku vaskularnu hirurgiju, došao još preko Amerike. Malo zaobilazno i komplikovano, ali... Ali to je dokaz vitaliteta Amerike, koliko je ona otvorena, to je potpuno jedna drugačija zemlja. Znam da kod nas postoji taj jedan animozitet, zbog 1999. godine, što naravno teško da se prevaziđe, opravdano, imali smo težak taj neki period, ali ako hoćemo da budemo realni, ne postoji ni jedan sistem na svetu, ni jedan,
koji je tako napravljen po meri običnog čoveka, gde zaista veze, vezice, partijska pripadnost ili familijarno rođačka veza ne postoji ni na koji način. Znači, jednostavno neverovatan sistem. U nauci, evo kao što smo mi došli, oni su videli, bio je to apstrakt u 400 reči, da je tu nešto zanimljivo, nešto novo, da ima potencijal. Pa nije problem mi to da čujemo, da procenimo, da slušamo, kako oni kažu, open-minded, otvorenog uma, da vidimo da li je to zaista toliko dobro, ako je dobro, daj da iskoristimo, ako ne valja, čuli smo da ne valja, kazat ćemo, ovo nije dobro, hvala, doviđenja. Ali oni su otvoreni za te nove ideje. Evo, ja kažem, čak i Evropa, kada sam slao ove radove, mi smo neprekidno, uvek bili odbijeni. Jer i tamo postoje te rigidne strukture koje jednostavno ne žele da remete neki komfort koji imaju. Zato je Amerika najkvalitetnije, najbolje društvo, jer ono se stalno menja za bolje. Kaže, Amerika je bila loša, imala je tragične stvari, tako je. Jedan od mojih velikih prijatelja, američki general Ben Hodges, je rekao, ja volim njega da citiram, pa znate šta, mnoge stvari naša zemlja u svojoj istoriji uradila tragično i loše. I nije to bilo nikako idealno. Ali sve ono u šta verujemo je perfektno idealno. Što je jako tačno. Jer oni su imali robovlasnički sistem. Tačno je. Ali su ga oni prevazišli. Imali su najtragičniji mogući građanski rat. Da bi nedavno bio i predsjednik Afroamerikanac. Znači, prevazišli su sve. Oni se kao društvo evoluiraju, ali uvek nabolje. Nikada ne idu unazad. Iz svake loše situacije postoji nešto što je bolje. Imali su rasnu segregaciju 60-ih u Americi, pa se i to prevazišlo. Znači, uvek i sve što se dešava u njihovom društvu služi za edukaciju da krenu na bolje. Istorite neku, odnosno imaju neku korist od toga. Za razliku, recimo, Evrope, gde vi imate, idemo napred, pa se onda vratimo nazad, velika nacija kao što je Nemačka napravi fašizam, pa se vrati, znači, idemo gore-dole. Amerika je nekako stalno, kada je napredovala, napredovala na bolje. A zbog čega? Eto, dugo ste bili tamo. Zato što je, to treba čovjek da bude tamo da bi to shvatio. Zato što je to toliko jedno otvoreno društvo koje prima svakog. Ako su oni mogli jednom lekaru iz jednog osrednjeg grada, evropskog ili manjeg grada, kako hoćete, da prime rad na najvećem kongresu i da ti daju glavno vreme, prime time, za prezentaciju, po tome sve govori, otvoreni su da čuju nove ideje. Možete vi da dođete, možete dođe bilo ko. Izvolite dođete, imate pravila koje treba da poštujete, a to je nemojte da ugrožavate druge. To je sve, to je jedino pravilo. Ali to znači onda se vraćamo na ono moje prvo pitanje koje sam vam postavila na početku emisije, kada sam vas pitala da li se ovde uspeh oprašta ili ne i kako je to u Americi. Je li to znači da u Americi više poštuju stručnjake poput vas za razliku od naše zemlje? Pa znate šta, ja ne mogu da kažem... Više ih nekako neguju. Pa ne mogu ja to da kažem da oni više neguju. Znate, možda je bolja definicija da vam daju više šanse. Da je to mnogo bolje. Znači, bilo bi vrlo grubo da kažemo da se mi ovde ne poštujemo. Znate, to kada neko, ja ne znam što treba narod da radi i država da radi da bi im bili poštovani. Što to znači? Pa dobro, iskreno rečeno, u struci se verovatno ne razlikujete mnogo od njih, ali što se tiče plate... A da mislite da je plata glavna stvar u životu? Pa dobro, možda vi tako ne gledate, ali ne verujem da vaši kolege gledaju isto kao i vi. Znate, i u Americi taj lekar koji radi sestru ima jako malo vremena da može tu platu da troši. Jeste ona dovoljna da njemu možda daje neka letovanja zanimljivija, zimovanja zanimljivija. Ali znate šta, u ovom trenutku, sada kako je, odavde ni naše plate nisu tako loše. Vidite, kaže, ljudi odlaze za Nemačku. Ja volim da kažem da za... Ja samo hoću da kažem da ste vi možda manje plaćeni od vaših kolega u drugim zemljama. Moguće, recimo, ajde da pričamo, Amerika ne može da se poredi. Znači, Amerika, oni su mnogo plaćeni, to je druga planeta. Znači, jednostavno, ajde da ne pričamo o Americi, ja sam tu možda i opravdano subjektivan, to se ipak razlikuje od bilo koje druge zemlje. Amerika i Nemačka, pa to je najbolja zemlja. A mi možemo, recimo, da se poredimo evo sa Nemačkom i sa drugim zemljama. Evo sad da vidimo kako su plaćeni hiruzi u Nemačkoj. Hiruzi u Nemačkoj sa svim svojim nekim primanjima, kažu primaju 10.000, pa ko prima 10.000 evra u Nemačkoj? Pa to je glupost, to nije tačno. Njihova bruto plata je možda 7.000 evra. Jer kogod pitate u inostranstvu kolika vam je plata, on vam uvek kaže bruto iznos. I to naši stalno zaboravljaju. Znači, nije 7.000 evra koje on može da potroši, nego 7.000 evra gde treba da da socijalno, ne znam, penzijono, šta sve ne, i na kraju njemu ostane nekih 3.500-4.000 evra.
Kod nas je doktorska plata sa dežurstvima, noćnim radom i sve ostalo prebaci 1000 evra, a mi koji radimo na medicinskom fakultetu, boga mi, dođemo do 2000 evra. Da li je to malo? Doktor, znači da ste zadovoljni, je li tako? Ne zadovoljni, nego prezadovoljni. Sad ću da vam objasnim i zašto. Kaže, pa dobro, ali ovo ima 4000, ima duplo više. Pa to je tačno. A koliko on troši tog novca? Koliko košta plaćanje stana? Koliko košta druga ili treća stvar? Recimo, pokvari vam se auto. Mi imamo ovde prijatelje. To je sad malo ona sekundarni benefit koruptivnog tipa koji vlada za lekare u Srbiji. Imate prijatelje koji popravljaju automobile. Pa da li ste da će onda vam plati 500 evra popravku? Pa neće. Naplatit će vam 50 evra ono što je promenio. Vi tu štedite. Pokvari vam se, ne znam, kanalizacija ili voda. Vi pozovete opet vaše prijatelje koje znate. Živimo u ovom gradu. Činili ste mu, prisili ste nekog što je moj posao. A onda on želi da vam se revanšira na taj način što će on lepo da vam uradi, ne znam, da li su to pločice, da li ovo. Ali neće da uzme da naplati 500 evra, nego koliko koštaju pločice, vređa se ako hoćeš da mu platiš za ruke, da je potrošio neko vreme. Sve je to mnogo jeftinije nego što je u Nemačkoj. Tako da, znate, kada se sve to meri, zaboravljamo i na tu drugu stranu medalje. Po meni, nema lepša zemlja od naše. Da li se zdravstveni radnici i prosvetari najviše bune za plate? To je, znate šta, uvek... Vi ste jedan od retkih koji je zadovoljan. Ja sam prezadovoljan. A kažem, oko cele ove priče, onaj ko nije zadovoljan, kada bi vidio kako se to sve dešava negde vani, shvatio bi da ni tamo nije baš sve tako jednostavno. E sada, ja sam zadovoljan, ja sam rekao da je naša plata, pričamo o profesorima na medicinskom fakultetu, za naše uslove visoka i jako dobra. Međutim, vi u prosveti imate plate koje su niže. Ja se i tekako ne slažem sa platama koje imaju naše sestre, recimo, koje zarađuju 38, 37, 36 hiljada dinara. To je već jako drugačija priča. Mi radimo zajedno sa njima, bez njih ne bismo mogli da radimo kako treba i kako valja, a one za 36 hiljada dinara, znate, teško mogu da organizuju jedan pristojan život. A i oni spašavaju nečije živote, je li tako? Bez njih mi ne možemo ništa. Znate, recimo, hirurg kada dođe i sada svako gleda ko te operisao te Milić. Da, on je, ti si tu negde zvezda, šta ti si pilot. Onako jako lepo zvuči. Milić je samo jedan od članova ekipe. Vi imate tu anestezijologa koji vam je preko neophodan i važan član ekipe, koji vodi anesteziju da sve bude kako treba. Vrši navigaciju, kao u avionu. Imate asistente bez kojih ne možete. Ne možete sami da operišete. I onda kad sve to završite, ako ste edukovani, ako znate da radite, vi znate da operišete ili ne znate. Ako znate, završili ste operaciju, pacijenta prebacujete u intenzivnu negu. Ja ponovo ulazim u salu, operacija traje 5, 6, 7 sati, nekad i 12 sati. Da li ja mogu da budem pored tog pacijenta koji je operisan? Pa ne mogu. Ne mogu sam već na drugoj operaciji. I ko onda te pacijente prati? Te pacijente prate sestre koje su u intenzivnoj nezi, koje mora da budu visprene, opravne, zvezde, kao što su kod nas, recimo, sestre u intenzivnoj nezi, koje su fantastične. Odgovorno tvrdim, mogu da rade u bilo kojoj instituciji na svetu, Mayo klinika, Cleveland klinika, bez problema. Tamo bi radile za ogromne novce, ovde rade za 30 ili 5-6 hiljada dinara. Tako da, naravno, ja mislim da se neke promene što se tiče primanja ipak pozitivne menjaju, čovek mora to da kaže, u ovom trenutku, nadam se će to biti sve bolje i bolje, i preko neophodno, jako brzo, mora se povesti računa o srednjem medicinskom kadru, jer oni moraju dobiti jedan fair deo oko cele ove priče, kako bi i oni nastavili da budu ovde i kako bi lečili, naravno, svoj narod. Jer opet, nema ništa lepše od zemlje Srbije, verujte. Koliko dugo radite sa profesorom Milićem? Pa sa profesorom Milićem radim već 8 godina, praktično od početka rada kardiohirurgije u Nišu. Šta je vaš posao ovde? Pa ja sam klinički perfuzer po zvanju. To je posao medicinskog tehničara. Moj zapravo posao je mehanička potpora srcu. To je veštačko srce i pluća. Ma kako to radite sa profesorom Milićem? Obzirom znači da svakodnevno se rađate, ili tako? Da, naravno, svakog dana smo u sali. Moj posao kreće od ujutru, od rane pripreme. Kad uđe pacijent u salu, pa sve dok se ne završi intervencija, dok dr. Milić ne završi sa operacijom. Moj posao je da održavam pacijenta u životu, odnosno da mu održavam cirkulaciju. Šta je to što traži dr. Milić od saradnika? Pa, kao i svaki stručnjak, traži znanje, traži rad i naravno disciplinu. Je li teško raditi sa njim? Ne, naprotiv.
vrlo je lagodno raditi sa njim. Čak što više, eto, imamo malo i muzike u sali, tako da, eto, to nas malo opušta. I to on traži muziku? Pa i ona i mi. Mi je zapisani isto. Znači, lakše je raditi uz muziku? Pa, lakše. Lakše, malo se, jedna mala crta opuštenog trenutka. Ali to je samo crta. Je li bolji čovek ili stručnjak, lekar? Pa ne mogu tačno da vam kažem jedno i drugo. Ja iskreno srađujem već 8 godina sa njim, pre toga se znamo još iz Beograda, iz nekih drugih priča, ali stvarno je zadovoljstvo i lepota raditi. Ja nemam opterećenja kad uđem u salu, meni je to jednostavno ušlo u krv, što kažem. Koliko ste naučili od njega? Pa dosta toga sam naučio, počeš i od toga kako ide ta operativna tehnika. Neke stvari smo učili zajedno, što kažu, u hodu i eto, to je, ne znam. Koji je možda najvredniji i najbitniji savjet koji ste dobili od njega? Zatekli ste me malo s pitanjem, ali najvredniji savjet koji sam dobio je: nije sramota ne znati, sramota je ne pitati. Kako inače birate svoje saradnike? Što je to najbitnije što moraju da imaju? Pa znate šta, kamo te lepe sreće da možemo da biramo svoje saradnike neprekidno. Nekada nismo baš u prilici, ja kada sam... A šta je to što tražite od njih? Rad, red i disciplinu. Je li to svi poštuju? Molim? Je li to poštuju svi? Ovdje na našoj klinici, apsolutno. Je li tako? To je jedna sjajna ekipa. Sjajna ekipa, sjajni lekari. Ja imam 53 godine i drugi sam po starosti. Imam samo jednu kolegu koja je stariji od mene, anestezijolog Bata. Svi ostali su mlađi. Dakle, ova klinika za kardiovaskularnu i transplantacijalnu hirurgiju ima sjajnu budućnost. Zato što su stvarno sjajni momci i devojke. To je jako, jako dobra ekipa i mi smo napravili jedan sistem na koji možemo da budemo ponosni. Recimo, ove godine mi smo uradili 243 kardiohiruške operacije, jedan pristojan broj. Gledamo i želimo naredne godine da to bude i više, ali ove godine to sada 243, pri čemu je stopa smrtnosti 2,07%. To su rezultati koji vladaju na Cleveland klinici, Texas Heartu, na najrećim i najmoćnijim svjetskim klinikama. To su rezultati koji su komparabilni sa rezultatima na tim klinikama. Šta dalje da se kaže? A ako uzmemo u obzir da to rade isključivo, ajde da kažem, niška ekipa u kojoj ima mnogo prekupčena, bude rečeno, pa onda kako čovjek da ne bude ponosan. I to je druga stvar koja je isto, pa da to nisam mogao da predvidim, uticala da ja ostanem ovde. A to je izazov. Ako odete u Ameriku, odete u Englesku, vi nemate tu vrstu izazova. Tamo idete u uređen sistem. Zna se kada vam počinje radno vreme, kada se završava, znate šta radite, kada primate platu, pristojnu, finu, redovnu, koja vam omogućava pristojan život, lepu kuću, lepo auto, zimovanje, letovanje, sve to. Ko voli tu vrstu života, ništa lepše od Amerike. Ili Engleske, ili neke druge zemlje u zapadnoj Evropi. Velika prijateljstva koje je godinama gradio dr. Dragan Milić gradila su kliniku za kardiovaskularne bolesti u Nišu. Mnogi njegovi prijatelji i ljudi dobre volje koji su prepoznali Milićevu viziju da grad Niš treba da ima najmoderniju kliniku ovakve vrste, svojim donacijama i na način kako je ko i koliko mogao da pomogne, klinika za kardiovaskularne bolesti je izgrađena za dobrobit svih stanovnika juga Srbije. Kada sam završio fakultet, stalno sam pričao kada ćemo i da li ćemo otvoriti tu kardiohirurgiju negde nedokučivu, nezamislivu, daleku, zagonetnu. Kako to ne može da se otvori? Pokušavao je profesor Ninoslav Radovanović, nije uspeo, nisu mu dali, nije se moglo, a opet može u Kamenici, zašto ne može u Nišu? Znate, to je jedan izazov. I onda kad kažete sebi, a da to niko ne zna, sad već mogu o tome da pričam, daleke 2000-te i neke godine, kaže pa, otvorit ćemo tu kardiohirurgiju u Nišu. I onda je bilo mukotrpno. To je trajala bitka sigurno jedno 15. godina, dobro, ne 15. ali 10. godina, malo smo imali sreću dok nismo došli do ove faze da smo otvorili kliniku za kardiohirurgiju i ne samo otvorili, nego koja je jako, jako uspešno radi. Na kojoj površini se prostire klinika? 2500 kvadrata ima ova naša zgrada. I šta se sve radi? Ima ukupno 3 operacione sale i ima 10 kreveta u intenzivnoj nezi i 20 kreveta u stacionaru. Koliko zaposlenih imate? Oko 100. Oko 100. I šta se konkretno sve ovdje... Ovdje se operiše kompletna vaskularna hirurgija, znači sve, od prvog
od najlakše operacije vena pa do najtežih operacija aneurizmi aorte. Operiše se kardiohirurgija, bukvalno sve operacije, nismo radili samo transplantaciju srca i nismo radili akutnu disekciju aorte, to nameravamo od početka nove godine, i rade se transplantacije bubrega. Dakle, ovo je i transplantaciona hirurgija, tako da je nekih od kada smo se prešli u novu zgradu urađeno 30 transplantacija bubrega. I sad moram i da vas pitam kako to drugima nije uspjelo, a vama jeste. Pa znate šta, imali smo malo sreće, imali smo dobar tim i nekako, znate, nekada se pogodi zvezde. Nekako je valjda sazrelo da se rodi i ta kardiohirurgija u Nišu, zahvaljujući mom prijatelju i kumu profesoru Perišiću sa interventne kardiologije, koji je oformio interventnu kardiologiju. Na taj način on je omogućio da može da se krene sa razmišljenjem za otvaranjem i niške kardiohirurgije. I nekako su se, ajde da kažem, sve neke kockice tu negde složile, da bi na kraju država prepoznala da su ogromne liste čekanja bile, a Niš je univerzitetski centar. Na ovom koridoru 10 mora da postoje klinički centri pravi na 250 km, a pravi klinički centri su oni koji imaju kardiohirurgiju. Dakle, mi smo se ranije nazivali klinički centar, ili sad recimo Kragovac, ružno što pričamo, to jeste. Onaj klinički centar koji nema kardiohirurgiju se na neki način lažno predstavlja. Jer po kriterijumima evropski, gde mi težimo, ako nemate kardiohirurgiju, niste klinički centar. Znate šta definiše klinički centar? Između ostalih i kardiohirurgiju. Nemate kardiohirurgiju, vi ste bolnica. Zdravo, mislim, mnogo je jednostavno. Pa ne, mi smo klinički centar zato što smo eto klinički centar. A da li dajete tu uslugu? Pa ne, ne pružamo tu uslugu. Pa kako možda se zoveš klinički centar ako ne pružaš tu uslugu? I logično je bilo da između Beograda i Skoplja, na tih 500 km, tačno negde na sredini od 250 km, bude kardiohirurgija Niška, da bismo i te neke uslove ispunili. Tako da je to država prepoznala, stvorila se ta ideja, hajde da krenemo. Ja sećam na prvom tom nekom sastanku, jedan naš eminentni stručnjak, ovako bio je malo nervozan oko te ideje. To je bilo još daleko, to je kao i da razmišljamo o kardiohirurgiji. On je rekao, pa ko je video, drugari, da se kardiohirurgija radi u selu? I to je negde poimanje mnogih kada govorimo o Nišu, pa to ipak, mislim, čak je na javnom sastanku rekao samo, što je bila jako velika greška, i ja sam znao da je zbog te rečenice makar napismeno kardiohirurgija u Nišu zaživela, jer da je bilo ko tada u to vreme, neću da kažem koji su bili nadležni, rekao pa nema kardiohirurgije, onda bi on podržao maltene ovaj stav. Tako da hvala ovom kolegi što je to rekao, to je ušlo u papire da to ne ipak mora i tako dalje, i onda su odvojena neka sredstva, jako mala, 1 milion evra. To je država odvojila, tako je? Tako je, za zgradu. A koliko je inače vrednost čitave zgrade, izgradnje i opremljena? Pa znate šta, pošto je, kao ono što ste rekli na početku intervjua, u zemlji Srbiji ništa ne može da prođe kako treba, mi smo ovde dobijali mnogo krivičnih prijava, anonimnih. Jedna od krivičnih prijava je bila i ta da ova zgrada vredi kvadratni metar 3.500 evra. Što je neka vrednost koja se postiže u Novom Sadu i Beogradu, zato što, kad kažete 3.500 kvadrat, to znači morate da imate medicinske gasove, morate da imate centralnu klimu, svašta nešto i tako dalje, tako da to jeste skuplji kvadrat od kvadrata običnog građevinskog prostora. I pošto je tu bila prijava, negde su ovdje ti koji nisu želili da vide kardiohirurgiju, smatrali da mora da se napravi neka greška i da se nekako zaustavi ovaj proces izgradnje, naravno, napravili tu tužbu, i onda je policija izračunala da je ovde kvadratni metar ove zgrade koštao 720 evra sa PDV-om. Što je manje od kvadratnog metra običnog građevinskog koji dobijete da ljudi stanuju. A tu nema automatskih vrata, nema medicinskih gasova, nema izolacija, nema operacionih sala koje sve naravno poskupljuju tu izgradnju. Tako da je ovde jako, jako zaista postignuta adekvatna i niska cena i na što smo zaista svi ponosni. Ali je verovatno mnogo više novca utrošeno nego što je dao država, je li tako? Posle toga u opremanju, da, zato što smo mi uspeli da zaista animiramo veliki broj prijatelja, drugara, pa čak i možda i ljudi koji nam nisu bili poznati, ali koji su prepoznali značaj kardiohirurgije. Ja se zaista svima njima zahvaljujem. Jesu to ljudi iz Niša ili ne? Ima ih iz Beograda, iz Novog Sada, iz inostranstva. Znači, mnogi ljudi, mi smo ovde sakupili
svakako preko milion evra u donacije, možda to 1,5 milion evra, možda čak i više, kada sve te skoro kompletno opremanje unutrašnjosti zgrade, videli ste ovo zaista jako lepo izgleda, je opremljeno iz donacija. Zadnja donacija koja je bila od strane američke vojske i ja se zahvaljujem američkoj vojsci, američkoj vladi, američkom narodu, naravno, koji su isto prepoznali značaj, jer zašto je ova naša klinika toliko bitna? Pa zato što su u Srbiji najviše umiru od srčanih oboljenja. 60% svih smrtnih ishoda u Srbiji otpada na kardiovaskularno oboljenje. I kad ja držim prezentaciju i kada kažem da je kardiovaskularna hirurgija najvažnija, onda se jave naravno ljudi iz publike i kažu, doktor, to vam je jako hrabra izjava. Ja kažem, da, slažem se s vama, ali i tačna. A tačna je zato što najveći broj ljudi umire od kardiovaskularnih oboljenja. Ako imate listu za kardiohirurgiju, ona je neprihvatljiva. Zašto? Zato što se na toj listi umire. Ako imate listu za katarakte, za promenu u gradnju veštačkog kuka kolena, to su liste koje takođe treba da se eliminišu, da me neko ne shvati pogrešno. Ali te liste i ljudi koji su na toj listi, oni ne umiru, oni imaju loš kvalitet života, ali ne gube glavu. Dok ljudi koji su na našoj listi gube glave. Dakle, te liste treba eliminisati. I zato hvala svima koji su to prepoznali, značaj da se to otvori, da evo pravimo i drugu operacijonu salu, da taj broj operacija dignemo na još veći nivo i ja sam siguran da ćemo mi u naredne 3-4 godine raditi taman onoliki broj operacija koliko radi Kamenica ili koliko radi Klinički centar Srbije, to je nama cilj. Imamo mladu ekipu, ambiciozne ljude, jer morate da polećete lagano, da pravite sistem, jer nama je najvažnije. Ne da imamo kvantitet, mi možemo sad uradimo možda i veći broj operacija, ali ne želimo da se ova stopa smrtnosti poveća. Jer jedna je stvar koju uradite sada 500 operacija, stopa smrtnosti bude 13%, šta ste uradili? Ili da uradite 350 operacija, da stopa smrtnosti bude 2%, zna se. Šta je, mi pre svega idemo na kvalitet, tako smo se učili, tako i gledali u najvećim svetskim klinikama, naročito u Americi, i mi ćemo se držati tog postulata, kvalitet pre svega. Ja sam upravo htjela i da vas pitam, moje sledeće pitanje je vezano za Ameriku. Rekli ste da je i Amerika pomogla, je li tako, u opremanju ove klinike. Pa kako je došlo do toga? Da li je možda neka veza između udruženja američko-srpskog prijateljstva? Pa mi smo... Obzirom da ste vi predsjednik, je li tako? Nekako se ova udruženja i inicijator formiranja. Isprepliče sa klubom srpsko-američkog prijateljstva, tako se zvanično zovemo, jer je naš klub srpsko-američkog prijateljstva oformljen baš u danu kada je ova klinika otvorena. Dakle, otvaranje ove klinike desilo se 24. novembra 2014. godine, u prepodnevnim satima, otvaranje je bilo negde oko 9-10 sati ujutru, ili mislim, izvinite, u 12 sati, u podne je bilo tačno, a onda smo mi u 2 sata popodne u Narodnom pozorištu u Nišu napravili osnivačku skupštinu Srpsko-američkog kluba prijateljstva, jer je počasni gost na otvaranju naše klinike bio u to vreme američki ambasador gospodin Kirby. I tada je bilo otvaranje klinike, posle smo otišli, bilo je veličanstvena, stvarno manifestacija, bilo nam je nekde oko 700 ljudi, prepuno Narodno pozorište, ljudi ispred pozorišta, balkon popunjen do posebnog mesta, ljudi stoje. Znači, bilo je stvarno veliko interesovanje, što je pokazalo i našim američkim prijateljima da zaista postoji jedna velika pozitivna ta energija od strane stanovništva, ljudi koji žele da nešto što Amerika predstavlja, a to je najbolje školovanje, taj neki sistem, da i mi malo dobijemo, hajde da kažem, nešto od toga što oni imaju. I to je bilo jako lepo i od tada smo mi nastavili da razvijemo to prijateljstvo. Nekako smo imali dosta poseta od strane američkih generala koji su videli šta smo sve tu radili, negde su bili prezadovoljni, videli našu želju, naš, hajde da kažem, i potencijal, kako oni kažu, i na kraju su oni poželili da budu i oni ti koji će pomoći u svemu ovome, da to bude još bolje, još veličanstvenije, naravno sve za dobrobit našeg naroda i našeg stanovništva, i onda su oni krenuli sa tim donacijama koje su zaista brojne i radi se o milionskim iznosima u dolarima. E sad moram i da vas pitam, jesu svi ti ljudi iz Amerike koji su dolazili ovde, znači u Niš, sećam se da ste jednog dovodili u Prokuplje, je li tako? Jeste li to, iz Prokuplje je došao gospodin David Gerenbeck koji radi za američku ambasadu. Radi, da. Tako je. Ali u suštini htjela sam da pitam, jesu oni svesni da ovde u Srbiji ne žive samo ljudi
takozvani, kako su nas zvali, kako nas zovu, ono, mali Rusi, je li tako? Nisu svi okrenuti Rusi, postoje ljudi koji su okrenuti i Evropi i Americi. Znate šta, ja to volim da citiram upravo one naše ljude koji kažu da treba da budemo okrenuti Srbima. Ja ne volim to, tu neku distinkciju Srbi koji su okrenuti Rusiji, Srbi koji su okrenuti Americi, jer onda dobijemo one tri karte za Hollywood. Kako ste onda vi okrenuti? Samo Srbima? Ja sam okrenut budućnosti, okrenut sam onim vrednostima za koje bi ja želao da moje dete, jer imam jednu ćerku Isidoru, da ona živi u jednom srećnijem i boljem organizovanijom, ajde da kažem, društvu. I kada razmišljam o tom nekom boljitku, ja tu zaista na prvom mestu vidim bespremca Ameriku. I ako misle da je to vrsta okrenutosti prema Americi, onda da. Ali ne zato što je Amerika u pitanju, nego upravo zato što se zalažem za neke vrednosti koje možda Amerika predstavlja. Jer ja uvek volim da kažem da Amerika jeste bespremca najjača, najmoćnija zemlja na svetu. E sada, zašto? I kada vi pitate ljude zašto, dobar deo će vam reći, pa zato što imaju šestu flotu, imaju naročito najjaču vojsku, pogrešno. Pa ne zato što imaju najjaču ekonomiju. Tačno da imaju najjaču vojsku, ali nisu zato najjači. Tačno da imaju najjaču ekonomiju, ali nije ni to razlog zašto su najjači. Najjači su zato što imaju najbolje obrazovanje na svetu. Prema svim rang listama, od 20 univerziteta na svetu, 18 najboljih je u Americi. Dva, Oxford i Cambridge iz Velike Britanije, su upali kao padobranci. Svi ostali univerziteti su iz Amerike. I sve dok je to tako, a očito će to trajati, Boga mi, mnogo, mnogo dugo, bez obzira na želje raznih da to ne bude tako, na njihovu žalost to će potrajati. I svako ko je bio u Americi može da potvrdi ove moje reči, trajeće ovo vrlo, vrlo dugo. Dakle, dok oni imaju najjače obrazovanje, one će biti najjače. Jer iz obrazovanja izlazi ova vojna moć, iz obrazovanja izlazi ova ekonomska moć i sve ovo ostalo, dalje to kultura. Jer kad imate jaku ekonomiju, kad imate jako znanje koje možete da prodate, onda imate dovoljno para da uložite u zdravstvo, u nauku, u istraživanje, u kulturu, da pravite filmove, da ulažete novce za umetnost, da kupujete slike. Zašto su najveći umetnici danas živi u Njujorku? Pa zato što jednu sliku može da proda za 30-50 hiljada dolara i da živi godinu dana jako pristojno u tom Njujorku. Zašto ne živi u Nišu? Pa ako bih hteo da platim tu sliku, ja možda zovem par stotina evra, to je onaj maksimum. Šta će čovek jedan, kako će da živi? U Njujorku ima mnogo para, imate mnogo ljudi koji su bogati, koji imaju svoje biznise, i njemu ne predstavlja nikakav problem da plati 30, 40 hiljada, 50 hiljada dolara za umetničko delo koje želi da ima u svojoj kući ili u svom stanu. I onda umetnici naravno mogu da meditiraju, da stvaraju upravo u tim uslovima kojima oni omogućavaju. I tu leži snaga Amerike. E, ako sada pričamo da želim upravo jedno takvo društveno uređenje, gde će najbolji biti prepoznati, gde će najbolji biti i voditi naš i grad i državu i zemlju, gde će najbolji biti rektori, dekani fakulteta, gde će najbolji biti direktori bolnica, gde ćemo imati jednu tu pozitivnu, ne negativnu konkurenciju, gde će znanje pre svega da se vrednuje i ceni. Ako ja želim te vrednosti, ja želim, onda sam okrenut tim vrednostima, i onda možete da kažete da sam naravno okrenut i Americi, jer upravo Amerika personifikuje sve ovo čemu sam sada pričao. Ne kažem da na drugim mestima to nema. Da to nije u Nemačkoj, Švedskoj, Norveškoj i tako dalje. Postoje te zemlje. Niste bili u Rusiji? Jeste bili u Rusiji? Ne, nisam. Nisam bio. Možda ću otići i videti kako i šta je. Znam mnogo ruskih lekara, kolega, prijatelja i recimo sa njima sam se upravo i upoznao u Americi, gde su i oni dolazili da se edukuju, da uče, i oni su bili na Cleveland klinici, bili su na Texas Heartu, jer i prema njihovom sobstvenom priznanju, američka, barem kardiovaskulna hirurgija, je daleko najbolja na svetu. Dobitnik ste mnogih društvenih i profesionalnih priznanja. Pa koje su najznačajnije u vašem životu? Za mene je svakako najznačajnija nagrada, priznanje, orden Svetog Save drugog reda, koji sam dobio od Sinoda Srpske pravoslavne crkve.
predlagač je bio njegovo prosveštenstvo, vladika Teodosije, a orden mi je uručio njegovo prosveštenstvo, njegova svetost, vladika, patrijarh srpski, Irinej, tako da je to apsolutno za mene najznačajnija nagrada, je najznačajnije društveno priznanje. Takođe, veoma značajno priznanje dobio sam i od predsednika Republike Srbije, to je Sretenjska zlatna medalja za zdravstvo, za zasluge za narod, što je takođe veoma, veoma značajno. Dobitnik sam i kao deo tima 11. januarske nagrade grada Niša za uvođenje kardiohirurgije. Dobitnik sam Topličke povelje, onda Svetosavske nagrade, Zlatnika medijana, majstorskog pisma. Dobitnik sam i nagrade braće Karić za nauku. Možda sam nešto i zaboravio, ali zaista brojne te nagrade koje ne samo što prijaju, nego zaista vas i obavezuju da nastavim ovim putem i da još više doprinesemo razvoju naše društvene zajednice i našeg grada i naravno naše Srbije. Gde je teže dokazati se ovde, kod nas, odnosno kod svojih ili u inostranstvu? Pa znate šta, ovo što smo sve uradili dokaz je da možete da se dokažete i ovde bez ikakvog problema. Možda je teže da budete prepoznati ovde nego što bi bilo u Americi. Ali opet setite se one moje priče oko prepoznavanja u Evropi. Ni Evropa nije prepoznala neki rad naučni koji smo išli, nego je se sve to desilo preko Amerike. Tako da je to uvek onako s velikim znakom pitanja i vrlo je individualno, možda i zavisi od sreće koje pojedinac ima. I sad, vi ste dobili i priznanje da ste najbolji kardiovaskularni hirurg na teritoriji van Amerike, je li tako? Takvo priznanje ne postoji. A ne postoji. E pa, to je, vidite, medijima... Jer to je jedan od podataka koji sam ja pročitala u mnogim medijima, štampanjem. Jeste, i to je lepo pitanje koje ste postavili. Jer kod nas uvijek postoji jedna zaista distinkcija što se tiče medija. Mediji mogu da vas uzdignu, nekad neopravdano, a mogu da vas puste opet takođe neopravdano. Ja jesam dobio jednu jako, jako bitnu i važnu nagradu. Ta nagrada se zove Međunarodni učenjak. Od strane, već sam rekao na negde sredini intervjua, da je to nagrada koja daje Američko udruženje za vaskularnu hirurgiju i daje jednom mladom vaskularnom hirurgu do 45 godina starosti kao priznanje za ono što je on do sada uradio i kao neki legat za nešto što će on uraditi u budućnosti. Pa jesu to mediji permutovali? Ne, oni nisu permutovali, oni su samo želeli da naglase još veći značaj toj nagradi, onda su rekli najbolji na svetu. Znate, upravo pričamo o Americi koja je jedno savršeno društvo. I zamislite, to je jedno savršeno društvo, Amerika, koja daje nagradu najbolji na svetu. Zato nije pretenciozno. Zar kako vi možete da definišete da je neko najbolji? Ne možete. Amerika je savršeno društvo da bi davala takve pretenciozne titule. To je recept ipak ovako, ajde da kažem, socijalni zajednica kao što je zemlja Srbija koja voli da to bude bombastično, najbolje na svetu u prvim. To su neke stvari... Dobro, ali to može svuda, u svim medijima da se pročite. Ništa nije sporno, jer je to... Se na Google ukuca vaše ime, to se... Jako lepo zvuči, ali kažem, nagrada se ne zove najbolje na svetu, već međunarodni učenjak, što ne znači da je nagrada, naravno, nije dobro, izuzetna je i meni mnogo prija i zaista sam jedini vaskularni hirurg sa Balkana koji tu nagradu dobio. Jeste imali priliku da ostanete u Americi? Koliko puta ste bili? Pa bio sam, mnogo puta. Dobro, jeste imali priliku da ostanete? Pa imao sam jednu... Jesi vam nudili? Imao sam jednu direktnu ponudu od jednog uvaženog profesora na jednoj od najeminentnijih klinika u Americi, definitivno, i ponuda je bila zanimljiva financijska, ali je to bila država gde je otprilike 6 meseci bilo zima, led i sve ostalo što ide sa zimom, a 6 meseci tornada i ostale stvari, tako da je bilo jako zanimljivo. Čovjek tamo i ne ide da bi se nešto probao, nego da provedeš 5-6-7-10-15 godina da zaradiš pare i posle toga na neko drugo lepše mesto gde ima više sunca. Ponuda je bila zanimljiva, bilo je otprilike 7 dana godišnjih odmora. U novčanom kontraiznosu to je bilo jako, jako nezamislivo, ali kada stavite sve ostalo šta dobijam, šta gubim, jer jedan od uslova je bio da ne mogu da idem da držim predavanja nigde, nego njemu je treba neko ko će da radi. Jer to je bio profesor kog sam ja upoznao na tim putovanjima i njemu je bio potreban saradnik, asistent na koga on može da se osloni da on to radi.
a da on bude taj koji će da putuje i da drži ovaj predavanje, što negde sasvim logično i normalno. Ja sam se zaista zahvalio, laska ta ponuda, jer on je odmah sve papire rešavao, od ponedjeljka krećeš da radiš, ali ja sam ipak se odlučio da se vratim i evo, isplatilo se, napravili smo ovu zgradu kardiohirurgije, zajedno sa svim ostalim ljudima, nisam je pravio naravno samo ja, nego i organi države, prijatelji koji su u to vreme bili, tad je bila državni sekretar Nena Kranović, bio je profesor Srba Trenkić, posle toga su bili profesor Dovanović, generalni sadašnji direktor kliničkog centra, profesor Zoran Perišić, gradonačelnik, znači mnogo je ljudi tu bilo zaista uključeno i mnogi su mi pomogli, bez njihove pomoći ovo se nikada ne bi realizovalo. Sad ja moram još i ovo da vas pitam. Sada kada se vratite, znači kada vratite kroz glavu sav taj vaš životni put i profesionalni i privatni, je li postoji nešto što biste možda promenili? Iskreno govoreći, verovatno da, ali to bi trebalo sada mnogo, mnogo da razmislim i da kažem, eto recimo promenio bi to i to. One suštinske, glavne, strateške odluke u životu koje sam doneo, svakako ne. A je vam je bitnije privatni život ili profesionalni? To ne možete da odvojite. Kojim uspesima se evo više radujete, privatnim ili profesionalnim? Pa, kad biste vi definisali šta je to privatni uspeh, a šta je to drugi, ne znam. Za mene je svakako najveći uspeh u mom životu bez premca moja ćerka Isidora. Prema tome, ne postoji te ni klinike, ni specijalizacije, ni bilo što drugo što bi moglo da zameni tu vrstu uspeha. I to je, ako je neki uspeh, onda je to moja ćerka Isidora. Dobro, šta vi nju savjetujete? Pa nema šta da savjetujete, ona savjetuje mene. Da. Pa te će, pa ćera, tatu savjetuje tu. Da su sinovi u pitanju, a sinove ne, a možda je bilo drugačije, ali ćera je to već nešto drugačije. Pa i vi ste ćera, tako da verovatno znate kakav odnos sa vašim tatnjima. Dobro, ja moram evo za kraj poslednje pitanje da vas pitam. Rođeni ste u Leskovcu, živjeli ste znači u jednom periodu u Prokuplju, živjeli ste u Engleskoj, dosta puta ste bili znači u Americi, ovde ste trenutno sada u Nišu, pa kako sebe vidite kao Prokupčanina, kao Nišliju ili možda kao građanina sveta? Rekao vam kao Topličanina. Znači, ipak je taj neki prvi period u mom životu, negde mene i obeležio. Ja jesam Nišlija, ja ne mogu da ne budem Nišlija. Ja jesam Prokupčanin, ne mogu da budem drugačije. Možda jesam i građanin sveta, pa svi mi smo građani sveta, zar ne? Ali ako bi trebao negde sebe da definišem i da stavim, onda bi negde ipak rekao ja sam Topličanin pre svega, a onda i sve ovo, naravno, i Nišlija i Prokupčanin i tako dalje. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vam.